Sada kada kažem, rekao, mi danas sečemo nešto i obnavljamo što će da bude tih dimenzija za 150 godina. Upravo to jeste tačka nerazumevanja. Međutim, ono što je jako važno reći, da se ne seku sve šume. Seku se samo one šume koje su dostigle svoju zrelost, a to je u procentualnom smislu mali procenat u odnosu na postojeći šumski kompleks. Da vam navedem primjer, ako imamo 100 hektara šume, mi smo rasporedili takvu površine da otprilike od 2 do 3 hektara ćemo seći. Najbolje rezultate daju aktivne mere zaštite. Dakle, kada ste vi prisutni u prirodi, navešu primjer Obedske bare gde smo mi uložili kao preduzeće nekoliko desetina miliona dinara u smislu određenih aktivnih mera zaštite gde smo pojedine ptice vratili posle 50 godina na to područje. Ako smo mi nasledili hrastovu šumu koju je neko sadio pre 120 godina ili 150 ili 200, zavisi opet od staništa koliko ta šuma može da doživi, kao i životni vek čoveka se kroz istoriju menjao. Tako nije isto hrast u Americi, hrast u Evropi, hrast u Sremu i hrast u nekom drugom delu Vojvodine. Dakle, okruženje i stanište određuje koliko će taj hrast živeti. Dakle, i tu su one teme, nekad u javnosti znate, hrast može da živi 500 godina, može negde. Zavisi u kojoj vrsti se radi, u kom staništu se radi i tako dalje. Dakle, neki čovek može da doživi 100 godina, neko živi 50. Jako su značajan partner, bude tu jako konstruktivnih ideja, predloga. Mi se trudimo da svim društvima za zaštitu prirode omogućimo saradnju i pomoć kako bi ih podržali u tim svojim aktivnostima i tu imamo primere dobre prakse i dobre saradnje. Naravno da postoje neki slučajevi kada ljudi nisu zadovoljni. U najvećem delu problemi nastanu kada u tim razgovorima ili aktivnostima izostane struka. Upravo nam je taj feedback važan, šta je ono što se očekuje, šta je ono što društvo želi, šta je ono što se na pojedinim, naročito mikrolokalitetima, ističe ili je važno, možda mi to nismo videli ili nismo sagledali. I naravno, i treća stvar jeste da nam sugerišu na sve ono što smatraju da se nepravilno sprovodi na terenu i to je isto dragoceno da dobijemo informacije da te neke greške, ukoliko ih ima, ispravljamo.